Evo, konačno smo dočekali i monolog u Skupštini Republike Srbije. Naime, vladajuća većina je očigledno uplašena diskusijom o budžetu, odnosno o amandmanima na budžet Republike Srbije za 2018. godinu, napravila jednu malu predstavu u Skupštini. Naime, prvo su objedinili protivzakonito, protivno poslovniku, 31 tačku dnevnog reda u jednu. Onda su budžet za 2018. godinu, koji je i najvažnija tačka dnevnog reda, gurnuli na peto mesto, pa su na prva dva zakona koja dolaze ispred toga, to je rebalans budžeta za 2017. i zakon o budžetskom sistemu, na ta dva zakona su podneli preko 300 amandmana. Zašto je ovo bitno? Pa kada se obrazlažu amandmani u Skupštini, svaki poslanik koji je podneo amandman dobija 2 minuta vremena da taj amandman obrazloži, međutim to ukupno vreme je ograničeno na 600 minuta. Tako da praktično oni prvi 300 amandmana, oni koji su ih podneli, dobiju da ih obrazlažu i ono što je SNS napravio je da praktično samo njihovi poslanici će i obrazlagati amandmana i to možete lepo da vidite ovde na ekranu. Gde samo poslanici vladajuće većine obrazlažu svoje amandmane. I to bi sve bilo u redu, jer i oni imaju pravo na svoje amandmane, da njihovi amandmani ne glase ovako. Planiranje, priprema, donošenje i izvršenje budžeta Republike Srbije realizuje se tako da u najvećoj mogućoj meri podrži razvoj privrede u Republici Srbiji. Priznaćete, ovo je jedan potpuno besmislen amandman koji ništa ne govori, ništa ne menja na budžetu i tako 300 puta, jednom da podrži razvoj privrede, jednom da podrži, osnaži sistem odbrane, jednom da unapredi borbu protiv kriminala, korupcije i tako dalje. Ovi 300 amandmana, podnosioci sami neće glasati za njih. Znači, niti će glasati za sopstvene amandmane, niti ti amandmani bilo šta menjaju na samom zakonu, napravili su očigledno ovu farsu da bi postigli monolog, evo, i u Skupštini. Znači, nije im dovoljan RTS, nije im dovoljan Pink, nisu im dovoljne televizije sa nacionalnom frekvencijom, očigledno monolog mora da bude i u Skupštini. Mi smo juče predložili svim poslaničkim grupama da se povučemo iz ovog dela rasprave, da ne koristimo naše vreme, jer pored ova 2 minuta koje imamo po amandmanima, poslaničke grupe imaju neko svoje vreme koje mogu da koriste kad god misle, nađu za shodno tokom rasprave. Mi smo svo to vreme sačuvali i iskoristit ćemo ga kad bude diskusija o našim amandmanima, gde ćemo kazati šta smo hteli da uvedemo u budžet Republike Srbije, da ukinemo subvencije, da uvedemo besplatne udžbenike, da povežemo radni staž svim zaposlenim u preduzećima o restrukturiranju i stečaju društvenim firmama koji su ostali bez posla, da isplatimo ratne dnevnice za ratove tokom 90. godina ovim raznim veteranima, odnosno veteranskim grupama kojima to nije isplaćeno, da smanjimo poreze i doprinose, da uvedemo venture capital fond, da vratimo otete penzije i otete plate, verovali ili ne, ako se budžet koncipira kako treba i izbace sve stvari iz budžeta koje tamo ne pripadaju, uvođenjem reda u državu, sve ove stvari je moguće platiti bez da se povećava deficit i to smo i pokazali našim predlogom na budžet. Znači, mi ćemo sačekati taj deo rasprave, a građanima svima pozivamo i sve da pogledaju RTS, da uključe RTS 2, da pogledaju ovaj monolog koji se drži u Skupštini, da vide kako to sve skupa izgleda kada SNS praktično pokušava da na sve načine uguši i bilo kakvu diskusiju u našem društvu. Ako imate neka pitanja, izvolite. Pa da vam kažem, u ovoj raspravi malo pre sam pokušao da objasnim, imate dva dela. Jedan deo je kad svaki poslanik koji je podneo amandman govori po amandmanu, to je po 2 minuta po amandmanu, ukupno 600 minuta maksimalno, to je 10 časova, a pored toga imate još 5 časova koje imaju poslaničke grupe, zavisno od njihove snage i veličine, koje koriste po svom nahođenju. Znači, onih prvih 10 sati, najvažniji, kad se diskutuje o amandmanima, to vreme očigledno jedu. Ovaj drugi deo, gde je 5 sati, gde poslaničke grupe imaju svoje vreme, juče je nekoliko poslaničkih grupa opozicionih naselo na ovo, pa su učestvovali u toj raspravi i pojeli i to vreme. Mi smo to naše vreme sačuvali i iskoristit ćemo ga kad dođu naši amandmani. Znači, nećemo imati uopšte vreme da obrazlažemo amandmane, nego ćemo moći, kao i u raspravi u načelu, da koristimo ono svoje vreme koje imamo kao poslanička grupa, da govorimo o tim amandmanima koje su na dnevnom redu. Znači, cela predstava je ovde da se
otme 600 minuta opoziciji da obrazlaže svoje amandmane. Evo, možete da vidite, recimo, juče u raspravi od tih 600 minuta, potrošeno je 126 minuta, za ukupno nekih, ajde da vidim, 72 amandmana, od čega vladajuća većina imala 52. Danas će biti još gore, jer praktično je opozicija pojela većinu svog vremena i praktično jedu to vreme. Možete ovde i da pogledate u ovom izveštaju da je nekoliko opozicionih poslaničkih grupa iskoristilo i sve svoje vreme kao poslaničke grupe, tako da praktično ne mogu više ni da učestvuju u diskusiji. Mi smo naše sačuvali, pošto je to jedino vreme koje ćemo imati na raspolaganju da govorimo o amandmanima koje smo podneli na budžet. Mogu da vam ostavim ovo da pogledate posle ovoga. Hvala vam.